Dobar dan i pomaže Bog. Juče smo sahranili našeg prijatelja, brata, druga, kako god ko ga osjeća, muža, oca, znači čovjeka koji je bio veliki oslonac i velika snaga svima nama u svim oblicima svega onoga što nas okružuje. Svako jutro smo Dragan i ja imali raport u kome smo razmenjivali određene podatke, komentarisali određene stvari koje su vrlo važne za život ljudi koji žive, govorili o našim prijateljima koji su se javili na njegovom kanalu na Frontu 69 i gledali kako da pomognemo tim ljudima koji su se njemu obraćali u bilo kom obliku. Zaista Dragan je imao ogromnu dušu za sve frontovce, za sve ljude koji su u bilo kom obliku imali neki problem, a kada je bilo nešto lepo, želeo je da ih usreći i da to podeli i da uveliča, da im bude još lepše i da zaista uživaju u svemu tome. Mnogo toga može da se kaže o pokojnom Draganu Petrušiću i mnogo toga može da se priča o njemu. Jer zaista, Gospod Bog je uzeo čovjeka koji je trebao da ostane na zemlji i da među nama, da zajedno sa nama deli vrednosti života i da nam pomaže da živimo i da rešavamo ove nemoguće stvari koje zaista sa njim mogu da budu moguće rešenja. O Draganu Petrušiću mogu puno toga da kažem i mogu da pričam danima o njemu i da ne ispričam istinu o čoveku koji je bio ne samo čovjek, nego jedna velika ličnost, jedno oličenje svega onoga što svako od nas treba da bude. Vodio je jedan izuzetno kvalitetan, civilizovan, urban kanal u kome stanovništvo koje je gladno kulture, zdravih oblika, predstavljanja svega onoga što nam nedostaje u životu. Dragan je uneo svoju ogromnu emociju, ogromno znanje, iskustvo koje je stekao kao novinar za vreme svog službovanja i svog životnog profesionalnog veka. Juče je sahranjen, ali on živi i živeće među nama, bez obzira što je otišao fizički. Njegov duh je tu i sve ono što smo delili, delit ćemo i dalje. A svi vi koji ste pratili front i dalje pratite front, jer na tom frontu zaista ima toliko, na frontu 69 ima toliko dobrih, kvalitetnih emisija, toliko toga nečeg je Dragan nama prenao, rekao, posavetao, usmerio nas, zaista jedan vrlo veliki čovjek sa velikim srcem i sa velikom dušom. U ime Fronta 69 vas pozdravljam i svim vama želim lep i prijatan dan. Eto, Dragane, da znaš, tu si među nama, delit ćemo sa tobom sve one vrednosti koje smo delili do danas. Prijatno vam bilo.